Već viđeno. Luna Đogani i Marko Miljković su na početku prošle sezone zadruge tvrdili da među njima ne postoji ništa, a Luna je vrlo često govorila da ona ne osjeća ništa prema Marku. Ipak vrlo brzo je došlo do izmena kada su se njih dvoje smuvali. Situacija između Jelene Pešić i Marka Miljkovića u zadruzi trenutno može da se uporedi sa tom situacijom. Naime, Jelena je besna i tvrdi da između nje i Miljkovića ne postoji ništa. Danas se požalila Miljkoviću. Besna sam na sebe što sam bila onako drska, bila sam ljuta na sebe, misleći na odgovor koji je dala novinar u sinoćnoj emisiji. Tama sam te pohvalio što imaš čvrst stav i ti se iznerviraš, iskritikovao je Marko. Emotivno zauzet muškarac za mene ne postoji. Ja na emociju reagujem emocijom, a na ovo ništa ne reagujem, pravdala se Pešićeva. Posle ovog razgovora ćeš napraviti još veću buru, jer se primaš. Upravo si podlegla pritisku, možeš da poremetiš prijateljstvo. Vidi, orozguza, sad će tebe da tovare, poručio joj je Marko Miljković.